Voda je izvor i esencija života. Ne može život da se začne ljudski bez vode. U svetu danas pijaćoj vodi nema pristup preko milijardu ljudi. U svetu na 8 sekundi umre po jedno dete od zagađene nepijaće vode. Multinacionalne kompanije već se otimaju izvore vode i vodovode u svetu, pa i one u Srbiji. Voda se ne prode, voda je opšte narodno dobro. Ona je svojina svih nas. Kvadratura kruga, subota u 18.30 na prvom programu RTS-a.